Kakvo iskustvo vi imate sa vidovnjacima? Pa eto, ja sam se vrlo mlada udala, sa 15 godina. Porodica je bila jako velika, u fazi svako nekog ludila tamo je bilo kad sam ja otišla. Svakog dana neke svađe, svakog dana je bilo haosa. Na mnogo strana sam išla, znači ništa trenutnog efekta nikada nije bilo. I onda sam digla ruke od svega i rekla sam neka ide sve kako god. I tako je i krenulo. Dok jednog dana na poslu, slučajno ja sam novine čitala, pa sam onda našla onako Šeherzadinu sliku. U tome je moja koleginica iz noćne smene rekla: Snežo, hoćeš ja da ti kažem gde ćeš da ideš? Ja sam rekla, ajde, reci mi ako nešto znaš. Kaže, pa eto, ja ću da ti kažem baš upravo tu ženu koju gledaš na slici. To je ta žena koja je meni pomogla i ja zahvaljujući njoj sada imam muža pored sebe, imam snaju i unuka i imam ćerku koja je uspešna u svom poslu i sada je pri vojsci i tako dalje. I ja sam onda rekla, pa daj mi onda broj telefona, ona je dala. Ja sam otišla mi smo otišli kod Šeherzade, ona nas je primila i onda ja sam ušla, ona je rekla, sedi, sve znam, nemoj ništa da mi pričaš. Ja ništa nisam rekla, ona je rekla samo šta ja trebam da radim, znači rituale njene da odradim i Amajliju od koje se ni dan danas ne odvajam, hvala Bogu. Znači sada, zahvaljujući njoj i Bogu, ja sam, eto, i svoja deca su moja, odnosno deca su normalna, tako moram da kažem, što moj sin mlađi, on je bio u teškoj situaciji, depresiji nekoj gde je bežao od kuće i tako dalje. Onda je jednostavno, ja sam ga dovela kod nje, ona mu je pomogla i mi, eto, sada verujemo njoj. Kako shvatam, vama je vidovnjak spasio brak, je li? I brak, i porodicu, i uopšte ukućane, i decu, i... Jeste li sa vašim mužem išla kod gospođe Šeherzade ili sami? Ne, sama sam išla jer njemu nisam to mogla na početku ništa da kažem jer on je bio totalno izgubljen čovek koji njega nije interesovalo ni kuća, ni deca, ni niko živi, samo jednostavno tako od jedne do druge i tako mu je život prolazio i tako smo propadali. Sve to što smo imali mi smo bili izgubili, jedva je uspeli smo da vratimo to da je sada krenulo sve kako treba. Meni je sada okrenut život za 100 stepeni. Da li vi nakon toga sada redovno posjećujete gospođu Šeherzadu? Da, nju u stvari samo što imate da vam pomogne, znači imate odmah i jednog prijatelja koga u podanu po noći možete da pozovete, znači uz to dobijate i prijatelja i druga koga jednostavno ja ne znam, ali znači kao svoju sestru gledam, eto. Ljiljana,